Malo dovesti starci, pa ćemo poslije zadnji. Aha. Ide, što znači, ovo krma dići iz ova branka. Spustimo malo u prostor, veći. A? A? Bitno je da se pas zna čuvat. Nemoj ti njega ništa, pusti njega. Gledaj mišića na čuki, ovak nebo. Gledaj ga. Sigurno da jes. Ma do, ovaj malo življi pas, življi. Pa dobro, ona je pas isto ekstra. Ovo ima tanji rep. Ova je isto ekstra. Ono je jak krupan pas. Ovo ima rep. Ono ima rep u moju ruku. Ono je od Astra i Beti. Ono je od Astra i Beti. Ali vidiš ti još, mali, vidiš. Napada, ali nema. Čaka bilo da ja sve bilo, ja bolje ga uđe. Bravo, Boni, daj, Boni, daj! Ja mislim da je jedini pas koji je uspio odvojiti danas na gataru. Znaš šta je neki? Ja ću ovo sve raditi 100 glava. Boja, kod vam, Boja! Boja, hodje vam! Ja mislim da je jedini odvojio danas na gataru. Je li istina? Hodje Boja, hodje Boja, Boja! Ne, ja znao se pas čuva sigurno. Bravo, Boni, daj, Boni, daj, Boni, daj! Bravo, dečko, daj, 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 daj!